veče, zovem se Žužana Varga, dolazim iz Vrbasa, imam 52 godine, u novembru do duše. Ülök a szobában, búsan egyedül, és a fájó útra gondolok. Žužana, ono što smo čuli o vama je zaista vrlo interesantno. Pevate, slikate, igrali ste folklor, trenirali judo, kuvate, imali nešto što ne znate? I frizer sam isto. Da. Pa ne znam, pa verovatno postoji nešto što i ja isto ne znam. Ne znam da i glumila sam u jednoj predstavi. I tako nešto, mislim, ja sam onako umetnička duša. Pa postoji verovatno što ja ne znam. Ne znam, kloc frket da štrikam, heklam i tako to. Ali u svakom od ovih zanimanja se super snalazi. Jeste, baš sam zadovoljna sama sa sobom. I sad je zvuči onako malo narcisoidno, ali prosto volim što sam ja, eto. Svi su u okruženju moje pozitivni, samim tim što sam ja takva i onda. Evo, vi ste večeras na sceni po prvi put doneli pesmu na mađarskom jeziku, koji je, da kažem, je vaš materni jezik, jer vam je otac Mađar. Tako je. Ali u potpuno nekoj jazz varijanti. Šta inače pevate? Jel pevate narodnjake? Jel pevate nešto drugo? Da, pevam i narodnjake. Ja se nadam da ću da pokažem sve moje talente, mislim, što se tiče žanrova muzike, da ću probati onako svaki put nešto novo. Ja inače volim jazz, moj sin, prvi, on je jazz muzičar i onda me on uveo u tu priču i mislim i narodno pevam i imala sam izvornu pevačku grupu Zlatan vez u Herceg-Novom. Inače pevam etno pesmu jako lepo i bila sam vokalnica soliste Doma kulture Vrbas iz Vrbasa. Rekli ste da vam je ovo drugi put pred kamerama, zaista se sjajno snalazite, puni ste energije, osmeh, pokret, znači toliko samopouzdanja što se retko viđe u prvom krugu. Da, možda mi je to pospešilo što sam igrala folklor i što sam pevala pred puno ljudi uvek i pevala sam i narodne pesme, naravno na nekim veseljima, slavljima. I možda je to doprinjelo da se ja tako ponašam, a inače sam ja tako opuštena i ono, malo imala sam lepčeriće, ali okej su. Elmegyek én otthon, tovább állok én, mert a szívem magányos szegény. Znači niste se pokajali što ste došli ovdje? Ne, čak šta više, mnogo mi je lepo, mnogo je pozitivno, toliko sam srećna i ako Bog da dođem još jednom, pa još jednom, pa još jednom, pa što duže da se družimo, pošto mi je ovdje fenomenalno, ali zaista je fenomenalno. Svi su pozitivni, od šminkera do ne znam, znači svi su pozitivni, puni ljubavi, super su. Što su vam deca rekla kada ste rekli? Oduševljeni su, svo troje su oduševljeni, čak moja snaja u Nemačkoj isto oduševljena što će biti u nikad nije kasno. Tako da, eto, sve hvala, sve najlepše. Znači oni su vam najveća podrška? Najveća. Moja kuma i moja deca. I moja majka. I majka. Da. Ona vas bodri, je li došla? Da, ali nije došla zato što ima tremu veće nego ja. I rekla je, ne, ja neću, pa kad dođeš pričat ćeš mi. I gledat ću, eto to. I moram još nešto da vas pitam. Da li sam već rekao da ličite na Veru Matović iz Mlađih dana? Da, rekli su mi. Naročito s ovom frizurom, nekad sam imala drugačiju frizuru, ali naročito moja drugarica iz Vrba su folklor su igrali zajedno, ona kaže, Bože, kako mi ti ličiš na Veru Matović? Ona kao, ja kažem, te bre, čoveče. Rekao, što nisi rekao za Melvin Moore, daš vam kao... Dobro, imate i toga. Melvin Moore, da. I kažite mi još, za šta vi mislite da nikad nije kasno? Ova emisija stvarno treba da zaživi dugo, dugo godina. Jer ova je jedina emisija koja je zaista pozitivna. Mogu vam reći da ja puno televizor ne gledam. A kad je nikad nije kasno, zaista ovo nije ono neko šlihtanje ili nešto tako, ovo je fenomenalno. Ovde nema politike, nema nacionalnosti, nema ničega ono što ljude vuče u neko crnilo. Ovo je prelepo i bravo za emisiju.